premijera, bilo je ogromno interesovanje, ono što je bitno da su onako ljudi izlazili sa puno emocija. Ja mislim da je već nekoliko dana napravi rasprodato sve i to je ono što treba nas da čini srećnim, a ne ove neke potpuno sporene stvari. Sve to u Novom Sadu je bilo puno na premijeri, Beograd isto puno. Očekujem to isto u Zagrebu i to je dobro da neki od crnogorskih filmova puni bioskope po regionu, ne samo kod nas. I to je ono stvarno što, zašto mi neđe i smo radili ovaj film. Neki film radimo da bi zadovoljili neke filmske kritike i to. Neki se filmi rade praktično isključivo za festivale, ovaj se radi i za festivale i za bioskope. Za sad je ispunio to naše očekivanje što se tiče bioskopa i samo neka bude, neka traje tako. To je ono zbog čega se treba baviti film, da ljudi izlaze kad vide film sa emocija. Pa čak i sa dobrim i sa lošim, samo da izlaze sa emocijom, da izlaze ravnodušan. A mislim da niko ne izlazi ravnodušan posle ovog filma. Film je dobro, praktično u svakom festivalu na kojem je učestvovao, je dobio neku nagradu, to su regionalni festivali. Meni je žao što neke festivali koji smo zvali nisu mogli zbog neke specifičnosti, distribucije, distributeri nisu dozvoljavali da u tim državama se prikaže film prije što prođe distribucija. Ali, eto, gdje god je pošao, dobio nagradu. Evo sad vidimo malo kad prođe sve da se nekom jačem festivalu prikaže. I to je ono što je mjerodavno. Ja stvarno ne znam, možda sam tu različit od ostalih, no, ne palim se na to, sad će li biti u Nišu, Leskovcu ili nebitno u Kanu. Nagradu, bitno je da ljudi zađu sa emocijama, neki mislim.